Pozdrav svima ljudi, idemo na još veći challenge, sada je u pitanju još veći vodopad. Šta ako se vaša zrana duša upravo našla kod ovog ogromnog vodopada? Kako onda priči, šta reći? Možete reći ćao ćao, ovdje je veliki vodopad, ali pazi ovo sad, vodopad nas juri, zakazuj dejt. Požuri, megaj! Ludnica, ludnica. Nije vas godno mesto, ali i kad se ne zna ljudi, tako da... Pozdrav vas i kjenove, spale. I ako koristite ove pore, šanse vam nisu male. Ćao, ćao!